I pozdrav ljudi, moje ime Sali, ljudi, dobrodošli u novi video. Ljudi, kao što te danas ćemo igrati Rocket League i danas ćemo igrati nešto malo drugačije, a to je igrat ćemo kao, sad ćete vidjeti, znači idemo na Play Extra Modus i igrat ćemo The Snow Day, odnosno kao hokej na ledu, samo sa u Rocket League i sa automobilima. Tako da, ja se nadam da će mi se svidjeti ovaj serijal. Trenutno sam igrao malo, odnosno nekoliko mečeva i ušao sam u God of 3 rank. Tako da, ja se nadam, mislim da je to malo jači rang za mene, ali nema veze. Nadam se da će biti sve u redu i da ćemo vinati neki game. Tako da, hajdemo mi u prvi game da vidimo da li mogu da vinam nešto ili je ovo prejak rang za mene. Tako da, nisam baš najbolji u ovoj hokej kao igri, ali ono, vremenom ću se valjda naviknuti i biti bolji. Tako da, ovdje nalazimo meč za 3-2-1 i ulazimo u neki meč. Samo se nadam da ću dobiti neke dobre teammateove, pošto ako dobijem neke loše teammateove, imaju odmah da izađu iz igre i ima bukvalno da se raspadne ceo tim, a naravno i ceo game. Tako da, evo, krećemo za 3-2-1. Idem ja na centar. Ok, ovo to je bukvalno ostalo u centru. Moj teammate je uzeo, da li mogu da pokupim turbo, to je važno. To je važno da smo pokupili turbo i ovdje je šansa. Ovo je bilo za malo, brate. Ovo je bilo za plaku da bude gol, imali su sreće. Dobro, što mrzim ako kad me ubiju, bukvalno, a ovo ovdje će biti gol. Dobro, izvukli smo se. Izvukli smo se nekako, u stvari nismo još, ali ja ću sad da izbijem autu. Sad ću ja da izbijem autu, tako da, what the fuck, brate. Ok, uzeo sam turbo. Vidjet ćemo malo na stranu. Au, brate, pa gdje otišao, čak tamo lopta. Mislio sam da idem na stranu pa neki ubac možda da napravim. Ok, pokupio sam turbo i idemo mi. Ovdje nam je prazan teren. I to je to. Ok, ovo je bio dobar šut. Brate, kako je skinuo lik. Ok, moramo turbo da se vratimo brzo u odbranu. Dobro, tu je teammate. Samo lagano. Znači, ok, šta imamo mi ovdje? Dobro, brate, zašto si mi... zašto si guraš koji ja? Uje, ovo je bilo isto blizu. Tako da izbijemo mi ovo, čovječ. Tako da, ovo je moja. Hoće li ovo, neće ići u gol, ali će teammate... ovo je bukvalno bilo za dlaku, brate. Mislim da ovi plavi imaju dosta više sreće od nas, jer bukvalno imamo previše ovih šansi koje nismo iskoristili, ali nadam se da nas to neće koštati. Ko zna, ko zna. Tako da, ovo je neki ubac, ali ja nema šanse na turbo, ne mogu ništa. Mogu ja da napravim neki ubac za njih. Ok, ujevrat. Ali sam se sretno sad. Mislim sam da će ovo da me rokne u glavu, brate. Okej. Nema šanse ovo da stignem, nema šanse. Tako da idemo mi u odbranu, ovo da blokiram. Ovo je bilo za dlaku. Da izbijete ovu loptu, nemojte da nam daju neki glup gol. Okej. Okej, tu je moj teammate. Hoće li neki ubac? Neće, hoće, neće. Bam, ali ništa od ovog. Nisam bio baš u najboljoj poziciji. Tako da ovdje ne mogu ništa. Tu je teammate, ali ja ću da izbijem ovu loptu. Dobro je. Dobro je, samo što dalje od našeg gola. Ovo je malo opasna situacija kad su ovako na strani. Evo ovo baš. Ali sreća, tu imam teammateove koji na neki način i znaju da igraju. Koji su sa sličnim... Okej. Koji su sličnim rankom kao i ja. Ovo će biti gol. Au, brate, dobio sam asist i lik je postigao gol. Sad ćemo da imamo kakav gol. Ok, znači on je odavde. Bam, brate, kako mu lepo pala. Nevjerovatno. Tako da, 1 je 0 za nas. Ima još 2 minuta da se igra ova igra. Tako da, nije bilo baš neke prevelike šanse. Ali dobro. Ok, Tebra, što radiš? Ok,
Dobro je. I sad ja idem sa teammateom da napravim neki napad. Daj brate. Uf. U ovo moram da stignem, ovo moram da stignem. Nema šanse brate, nema šanse da stignem. Bukvalno sam ceo turbo iskoristio, ali nema šanse. Tako da, jebga. 1-1 je, ima još minut i po da se igra. Ja ću da idem na centar. Okej. Tu su, hoće ovo biti gol, neće. Neće biti gol. Nove. Mislim da je dobro, ajde. Okej, ja ću da izbijem ovo. Ali, tu je ovaj. I ovaj, tu. Ali dobro je. Ipak se branimo nekako. Da li može neki napad, ne može ništa. Ok, ja ću ovo da blokiram. To je to. Da li mogu neki ubac da napravim, ali ne mogu ništa. Ok, moram da uzmem neki turbo, nemam turbo čoveče. Nemam turbo. Moram da se vratim, moram da pazim na gol. Dobro je, idemo po turbo sad. To je to. Da idem, uff. Lik vozi u Rickards. What the fuck. Tako da, znači ljudi, idemo da vidimo. Nisam ništa. Mogu da blokiram ovo. Bam. To je to. Ao, brati. Ao su napadni čoveči. To je to, idemo neki napad. Posljednji napad možda u ovom gejmu. Ao, brati, nema šanse ništa. Ništa, igramo za overtime, odnosno igramo za ko da go pobedio je. Tako da ovdje je više ko ima više sreće. Brate, ja sam se sjabao ja ovdje. Ovdje je donekle bila i moja greška, tako da smo izgubili ovaj prvi game. 2-1. Nemam pojma kako sam promašio ovu loptu, ali nije ni bitno, nema veze. Prvi game smo izgubili, idemo u sljedeći, tako da idemo lagano. Okej, šta je ovo, gol 2? What the fuck, šta je ovo? Idemo mi polako u sljedeći meč, sad ćemo da vidimo, idemo na play. Extra, snow day. Tako da odigrat ćemo još jedan meč, pošto da ne bi ovaj video bio mnogo kratak. I inače napišite mi u komentarima da vam se sviđa ovakvi videi sa hokej na ledu u Rocket League-u, tako da slobodno mi pišite komentare. Tako da sve full. Inače imamo 1000 i nešto subscribera, što je stvarno nevjerovatno. I kanal dosta brzo raste, to mogu da možete i vi čak da vidite. Tako da ja se, odnosno ja dosta radim, imam posla, pa ne mogu baš sve najbolje da se, pošto imam ono posao, bukvalno radim 12 sata dnevno, mislim, imam smene naravno, po 2 dana, ali bukvalno malo je to teže da se iskombinuje nešto, ali čovjek se navikne na sve, pa može, pa i to nije problem, tako da, okej, okej, ovdje sam mogu da dam gol, ali nisam imao dovoljno turba. Tako da, ništa toga. A obrat. Ali ovo drifta, čoveče. Mnogo, mnogo drifta. Okej. To je to, to će time da skine. To je to. Uzem turbo. I da vidimo šta možemo ovdje. Ne mogu ništa. Ugao je bio nezgodan. A obrat, ovdje su nas... bukvalno iz kontre zeznuli i niko nije ostao na golu i zato smo primili gol, tako da nije to ni toliko bitno. Tako da to je to, ono, vežbamo se polako, čisto ne moramo da vidimo svaki put sve gameove, tako da nekad i mi gubimo, nije to ništa strašno. Tako da, brate, kakav gol, čoveče. To je to, 1-1, okej, imamo mi ovdje šansu. Okej, ali malo teže. Ali mi lijepo pala, čoveče. Kako je on postigao gol, brate? Bukvalno, ja sam mislio da sam ja skinuo tu loptu. Čekaj, sad ću da vidim. Brate, ja sam udario tu loptu.
Koja je fora, brate, ovo je trebao da bude moj gol, a ne dobim asist. What the fuck, brate. Dobro, nema nas, bit će bolje. Ma de, neće biti bolje, nema nas. Tako da, idemo lagano sad. Da izbijem ovu loptu, ali ne možem ništa. Okej, mogu ja ovo da izbijem, to je to. To je to, ao brate, evo je opet. A dajte bre ljudi, šta radite tu? Ne mogu da verujem, kako smo glupo gol primili. What the fuck. A šta da se radi? Okej, idem ja po turbo. Dobro, tamo je malo guže i ja ću ovo da odbranim, pošto bi ovo vratno išlo u gol. Okej. Ajde, ubaci, e, to je to, brate. Dobio sam još jedan asist, to je bukvalno treći asist. I, odnosno drugi, ja sam mislio da je treći. Mislim da je treći, brate. Sorry, sigurno sam da je treći, nema veze, nije ni bitno. Tako da, okej, idemo da uzmemo turbo, ali nema šanse. Nema šanse da neko je već pokupio. Tako da, 3-2 je... ovako, ono nije loš game. Tako da idem samo lagano. Uff. Šta bi ovo? Okej, okej, bit će bolje. Dobro, bitno mi da izbijem ovako neku loptu. Uvao sam odleteo, brate, mislio sam da će neku kontrolu da naprave. Pa da budem prvi. A inače ja sam trebao ono, ja sam trebao da zabijem onaj gol malo prije, ja ne znam kako nisam. Dobro je, ovdje sam dobro blokirao. Ali mi je ovdje skinuo, brate. Okej, ja sam pokupio turbo, bukvalno nas troje je krenulo na turbo i ovaj lik je postigao još jedan gol. I to je 4-2. Što je stvarno avesom, avesom. Kako god nije ni bitno. Bitno je da vodimo. Uff, what the fuck, ali me lik zveknu diz. What the fuck. Uff. Ao, brate. Čelangano, brate. Moj, brat, moj. To je to, znači ljudi, inače spremite se, uskoro idu live streamovi. Gdje možemo također da igramo ovako neke igre. Ja moram ovo da blokiram, pošto nema nikog živog. To je to. U stvari ima njihov. Ovo će biti gol. Ovo će biti gol, lig zna da igra 100%. Dobio sam još jedan asist. Bukvalno samo i playmaker. What the fuck, brat. Imam 5 asista. U stvari ovo nije ni tačno što piše 3. Tako da, what the fuck. Napisat ćemo nice shot i to je to. Imam minut i po. Ja bar smo jedan game vinali za danas. Ja se ne trudim toliko da igram baš ono da tryhardujem, pošto je ipak 5 what the fuck brate, ali si ga zabio. Pošto je ipak 5-2 i ne vredi da se tryharduje, već ono samo malo obrana i to je to. Okej. What the fuck, ali mašim ove lopte. Brate ovaj, kako se zove, Teodri, lepo igra, veče. Ups. Okej, turbo, niko nije pokupio, odnosno nisam ni ja pokupio, te neko je pokupio, vjerovatno. Bam, moja odbrana, to je to. Tako da ima šta može, možemo da izbijemo neku loptu, ovako, uuu, kako loptu je izbio, čovječe. A ostavi meni neki gol da dam, brate. Okej, evo je šansa, brate, da nekoga sam zakačio. Okej. Lik me ubio, brate, bukvalno me ubio. To je to. Inače gledao sam malo render settings da popravim, ali nešto baš i ne ide. Evo ga još jedan gol, 6-2. Ekstra, što da ne. Tako da, najgori sam odjel, nema veze, u stvari nisam najgori. Nije ni bitno, niti se trudim da igram toliko dobro, zato što je bukvalno 6-2 i ne vredi da se cima mnogo. Okej, okej. Uff,
što nisam stigao ovo da dam. A bio bi dobar. What the fuck? Boom. Dobro je. 4, 3, 2, 1 pobjeda, znači ljudi nema više tu što da se priča. 6-2, dobro nisam, mislio sam da će da forfeitaju, ali, odnosno da predaju meč, tako da nisu. I to je to, znači ljudi, pobjeda, da vidimo da li smo dobili neke pojene, nešto, ok, ništa bitno, ništa promotion, go to 3, what the fuck, nije ni bitno. Nismo ništa dobili, tako da, znači ljudi, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, shareujte i podelite sa prijateljima. Pozdrav!